Pučana Kalemegdanu pravi spektakl. Ljubitelji plemenite veštine gledat će 5 borbi, a više o svemu tome reći će vam naš gost Stefan Čolović, on je inače i boks. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, Stefane, dobrodošao. Dobro vas našao. Si spreman ti za sutra, učestvuješ? Jesam, učestvujem, dobro sam spreman. Jedna revija zove se Kalemegdan Boxing Night, organizuje Balkan Boxing pod pokroviteljstvom Beograda. Promoter je Nenad Borovčanin. Biće dosta lepih mečeva, dosta dobrih mečeva. A gde na Kalemegdanu? Na košarkaškim terenima Partizana. Tako je. Ulaznice koštaju 300 dinara za tribine i 1000 dinara za parter. Moj prijatelj Marko Nikolić, koji boksuje glavni meč, je pokrenuo jednu humanitarnu akciju. Sve, znači, sav prihod od ulaznica ide u druženju Uvek sa decom, koje se, da kažemo, novac ide za decu obolelo od raka. Tako smo se mi priključili toj akciji. To je lepo, da. Ti sutra će snage odmeriti u super srednjoj, tako se zove tvoja kategorija? Tako je, to je 76 kilograma. Sa Glišićem? Tako je. Do koliko kilograma? Do 76 kilograma. Ko je Dejan, odakle, kakav je? To je momak iz Novog Sada. Jesam, analizirao sam. Biće dobar meč. Imamo slične stilove, volimo da idemo napred obojice, da se bijemo, tako da će to da bude odličan meč, verujem. U tom glavnom programu bit će 5 mečeva. Lazar Stanojević boksuje protiv Nikole Ivkovića, Nikola Živanović boksuje protiv Branislava Malinovića. Zanimljivo je to da su to moji prijatelji iz prošlog kluba i sadašnjeg kluba za koji boksuje u amaterskom boksu. I u glavnom meču boksuje Marko Nikolić protiv Bojana Radovića i boksuje Šerif Gurdijeljac protiv nekog Mađara, ne znamo ime trenutno, ali trebalo bi da je dobar protivnik, trebalo bi da je dobar, ima dobar skor. A koji je tvoj skor? Moj skor je sad u profesionalnom boksu 1-0 trenutno. To je odlično. To je super. Ne poražen sam, tek sam krenuo. Super, tako. Koliko godina imaš? Ja imam 25 godina. Koje su to najbolje godine za profesionalnog boksera? Pa zavisi od čoveka do čoveka. Pa dobro, ali šta ti misliš? Ti ćeš biti u punoj snazi, kad? Ja mislim da sam sad u punoj snazi. Sad, jel da? Da. Ali ima ljudi, sad je recimo popularno to mišljenje da kao u teškoj kategoriji sazrevaju ljudi sa 40 godina. Zato ti pitam, nešto sve stariji i stariji su. Da, to u stvari nema smisla, nego je veoma teško napraviti karijeru u boksu. Veoma dugo vremena je potrebno i onda ljudi dođu na vrhunac da postanu popularni, da postanu dobri tek kad napune neke godine, recimo preko 30 godina, a to u stvari nema veze sa tim ko je kad najjačiji, ko je kad najbolji. Koliko se promenio boks danas u odnosu na, ajde uporedi sebe sa recimo nekim bokserom starije generacije od pre 20, 30 ili 40 godina, od statusa, položaja, društva, izgleda, ti izgledaš kao da si profesor informatike u škole. Tako je, da. Izgled vara, da. Pa, u Jugoslaviji nekad boks je bio veoma, veoma popularan sport. I možemo reći komotno je to bio prvi sport posle futbala. Nije bilo košarke, nije bilo rukometa, ništa. Svi su gledali futbal ili boks. I bokseri su uživali veliku popularnost, imali su dosta para. Dosta se to promenilo od 90. godina na ovamo. Pa zato što nismo imali zvezdu u tom sportu. Mislim, nekad ni tenis nije se gledao, pa se pojavio Boba Živojinović. Pa smo onda opet zapostavili tenis do Novaka Đokovića. Dakle, treba nam ta jedna osoba i u boksu. Doduše, kad je bio Borovčanin, onda smo isto tako pratili. Slažem se. Potrebno je da bi neko postao popularan i da neko postane baš dobar i da postane zvezda, mora da ima veliku medijsku propraćenost. Trenutno sa našim bokserima je problem što nema ovakvih revija kao što je ova, koje ne prate televizije, koje ne prate, ne pišu novine. Niko ne zna ko su bokseri trenutno. Nadam se da će to sa ovakvim revijama da se promeni, kao i što se nadam sa ovom regionalnom ligom u amaterskom boksu da će doći dosta do povećanja kvaliteta u samom boksu i u samim bokserima, pa da ćemo opet imati boksere kao što su bili nekadašnji. Kada počinju borbe su? U 7 uveče počinju borbe. Biće lepo vreme, tako rekla Marija, jasno? Tako bi trebalo, da. Ja se nadam da će biti lepo vreme, na otvorenom je, na Kalemegdanu. Gdje se boks
igra po kiši. A boks se ne igra. Bokseri se ne igraju. Šta se? Kako se to kaže? Futboleri igraju futbol, košarkaši igraju košarku, a bokseri se ne igraju. A bokseri boksuju. Bokseri boksuju, da. Jer se boksuje po kiši. Pa znate kako, zavisi. Nadam se, ako bude pokriven ring ili šta već, može da se boksuje po kiši, ali pošto je ovo na otvorenom, verujem da bi kiša izazvala velike probleme tu. Ne može da se boksuje ako je klizav ring ili šta već. Ne igrate se onda. Ne igrate se po baricama. Ne igrajte se sutra. Puno ti hvala što si bio, Stefane. Hvala što sam pozvali. Stefan vam je donao 5 puta po 2 karte. Sutra za noć boksa na Kalemegdanu. Javite se, vidjet ćete sada broj telefona. 5 puta po 2 karte. Hvala, Stefane. Hvala vam što ste me pozvali. Imamo jednu gledateljku koja je iz Renjana.